Excuse me, sir. Forgot your receipt. Checkout lines. Who needs them? Have a nice day. Da li ste znali da postoje ljudi koji nisu neinteligentni, nisu neobrazovani, nisu neki duduci, nisu neki plaćenici tipa univerzitetski profesori i tako dalje, koji veruju da je dobra ideja ugraditi čip u svoje telo kako bi olakšao život. Zbog ovakvih ljudi rešio sam da snimim ovaj klip kako bi dao neke argumente zašto ugradnja čipa u ljude nije dobra ideja i ne samo to, ne samo da ne bi trebalo da ugradite čip u svoje telo, nego bi trebalo ozbiljno da se borite protiv svakoga ko savetuje drugima ugradnju čipa. Morate postaviti sebi dva pitanja. Da li verujete toj osobi koja je proizvela taj čip i osobi koja će ga kontrolisati? I drugo, da li joj verujete dovoljno da joj pružite tu vrstu kontrole nad vama? Prvi i osnovni argument zašto ljudi savetuju da svi imamo čipove jeste što vam je sve na jednom mestu, i lična karta i zdravstvena knjižica i novac i sve živo, sve što imate, sve na jednom mestu. I tako ništa ne možete da zaboravite. Međutim, žao mi je što ovakvim ljudima moram da predočim ovu činjenicu, ali postoji jedan izum koji se zove novčanik. I tu imate, vidite, imate i kartice, imate i pare, imate sve što može da vam zatreba. Prema tome, apsolutno nema potrebe da smišljate neki novčanik koji će sve to imati u digitalnom formatu. Ono što novčanici, platne kartice i sve ostalo što se nalazi u njima imaju zajedničko jeste što nemaju GPS lokatore kojima mogu da prate gde se trenutno nalazite. Ali sad će mi neko reći, a dobro, ali imaš mobilni telefon, šta ćemo sa tim? Pa, za razliku od čipa, ako jednog dana, nemam pojma, krene progon hrišćana, pa te nateraju da se odrekneš Hrista da bi izvukao živu glavu, ti možeš da uzmeš telefon i lepo ga baciš sa mosta. I više nema telefona, više ne mogu da te prate. A šta ćete da radite ako imate čip? Ne možete tako lako da ga izvadite, zar ne? Prema tome, ni ovo nije valjan argument, ali ajde da navedem neke razloge zašto nema teoretske šanse da bi dozvolio da mi se ugradi čip koji nisam ja lično programirao i nad kojim ja lično isključivo nemam kontrolu. Kao prvo, jedna neoboriva činjenica. Ako imate čip u svom telu, taj čip može veoma lako da se napravi na taj način da može da se samo uništi. A šta to znači? Ako vam se čip samo uništi, on ostavlja delove sebe u vašem telu, ostavlja delove sebe u vašem krvotoku. Ko upravlja čipom koji je ugrađen u vas, može da vas na taj način ubije. Ovo je činjenica. Ovo niko ne može da porekne. Prema tome, ovo samo po sebi trebalo bi da bude dovoljan razlog da ne ugrađujete čip. Međutim, čip bi mogao da se koristi za mnogo gore stvari od jednostavnog ubijanja. U teoriji, čip bi mogao biti konstruisan na takav način da bi mogao da kontroliše vaše hormone. Drugim rečima, preko čipa čovjek bi mogao da učini da budete depresivni, da budete besni, da budete seksualno uzbuđeni i tako dalje. Samo ako ima kontrolu nad tim čipom, mogao bi da kontroliše vaše životinjske porive. Međutim, ovo je sada samo hipoteza i ništa više. Ljudi veruju, budući da je voda 70% ljudskog tela, da bi u teoriji
čip mogao da se napravi na taj način da šalje elektronske signale, veoma precizne, kroz vaše telo do vašeg mozga. Na ovaj način, ako je neko potajno dovoljno razvio nauku o ljudskom mozgu, što nije objavio, on bi mogao da kontroliše vaš um. Drugim rečima, ugradnjom čipa u svoje telo, vi možete postati doslovno nečija marioneta. Ne znam da li je ovo zaista moguće, ali ako postoji minorna šansa da je ovo istina, da li se isplati imati novčanik koji će biti ugrađen u vas? Da li se isplati imati EKG koji će da bude ugrađen u vas? Ili je možda bolje da nosite taj novčanik sa sobom i da odete na pregled s vremena na vreme? Međutim, sad se postavlja pitanje na koji način je bilo što od ovoga naš problem. Ako imaš nešto protiv čipova, nemoj ga ugraditi, zar ne? Vidite, ljudi koji na ovaj način razmišljaju zanemaruju činjenice koje sam upravo izneo, a to je mogućnost kontrole ljudi preko ovog čipa. Možda jednostavno pretnjom smrću, možda kontrolom hormona, možda i direktnom kontrolom uma, ne znamo. Ali poenta je u tome da u teoriji ljudi ovim čipom mogu da se kontrolišu. I šta mislite ako popularnost ovog čipa skoči dovoljno da recimo 80% ljudi ima čip? Kolika je šansa da će vlada da uvede propise po kojima svako mora da ima ovaj čip? I šta će onda da se desi sa onima koji ne budu hteli da ugrade čipove? Biće proganjani. Na taj način, kogod da vlada stiče apsolutnu kontrolu. Zato, pitanje ugradnje čipova nije uopšte pitanje jednostavnosti, nije uopšte pitanje primitivnosti onih koji ga odbijaju. To je jednostavno pitanje slobode.